Još samo dve epizode i stiže nam nova godina. Imam ideju za sve nas kako nekome nešto da poklonimo. Ako nekad pomisliš da svet ne može da se promeni na bolje, ne zaboravi da je UNICEF tu. I ove godine smo podržavali bebe, mame i tate u najvažnijim prvim koracima. Obezbedili smo im savete na dohvat ruke i pomogli deci i roditeljima da se na pravi način suoče s teškoćama u razvoju. Odlukom da postanemo redovni donator UNICEF-a, priključujemo se svima onima koji pomažu deci. Pošalji 200 ili 500, odnosno 200 ili 500 dinara na UNICEF-ov SMS 9656. Dobit ćeš svakog meseca jednu poruku koja će ti reći hvala što i ovog meseca pomažeš deci. Pa znate šta? Nema na čemu. Zadovoljstvo je moje. I nekako je okej da pred kraj ove, baš ove godine, pomognemo nekim mališanima. UNICEF će znati kome i kako. To im je u osnovnom posao već 75 godina. Ajmo mi ono naše.